ja sam odrastao u gradu, ja nisam nikad bio vezan za zemlju, neka želja da dođem u veći kontakt sa zemljom pojavila se pre neki 5-6 godina, ali nisam znao šta bi to trebalo raditi, pa sam onda iz raznih izvora pokušavao da saznam šta bi to bilo pametno raditi. Pre svega organska proizvodnja i takve stvari. Međutim, kad sam došao u kontakt sa permakulturom, onda se odjednom otvorilo jako veliko polje svega što, za sve imate predloge za rešenja i onda odjednom je to postala druga priča, odjednom vi niste neko ko usamljeno luta, nego možete da razgovarate sa ljudima i da birate nešto od predloženoga i sami da pronalazite šta bi bilo dobro u konkretnoj situaciji. Mislim da najbolji motivator je nužda zapravo, kada smo se odlučili da pređemo u prirodu, ja bih rekao da je ovo mnogo prirodnije od grada, upozoravali su nas da zapravo ne znamo u šta se upuštamo i zapravo su ljudi bili u pravu, nismo znali u šta se upuštamo. Sagradili smo jednu klasičnu kuću koja je onako možda na izgled lepo, nekom jeste, nekom nije, ali je zapravo prilično energetski neefikasna i shvatio sam zapravo da šta je samo održivost kada sam jednu zimu ručnom testerom drva na koje smo se grejali. To je onako bio taj šamar samoodrživosti i počeli smo naprosto da tragamo za nekakvim rešenjima koja nisu skupa, koja će nam olakšati i pojeftiniti život ovde. I tako da smo nekako sa raznih strana stigli u jednu tačku, stigli smo do permakulturnog dizajna, u nekim svojim istraživanjama kako da što efikasnije i jeftinije zagrem kuću, stigao sam i do zelene arhitekture i do kuća od prirodnih materijala. To nam nije bilo moguće da se vratimo unazad i da uradimo, ali je bilo moguće da od onog što imamo izvedemo najbolje što možemo i to je zapravo taj neki od jednih osnovnih principa permakulture, ne težiti, ne praviti život od onoga što nemaš, nego od onoga što imaš. I to mi se učinilo kao prirodno i logično rešenje za našu situaciju. Permakultura kao sam izraz potiče s kraja 70. godina i kao koncept je razvijen u Australiji. Znači, Bill Mollison i David Holmgren su prvi njihov rad je, znači, nazvan Permaculture One, prva knjiga, i u stvari rađena kao jedan akademski rad koji se bavio održivom ekološkom poljoprivredom pre svega. I odatle i potiče sam naziv kao permanentna agrikultura, permanentna poljoprivreda ili odnosno poljoprivreda koja je održiva na duži rok, znači praktično stalna, večita na neki način. Ali oni su veoma ubrzo tu svoju koncepciju pomerili dalje od same poljoprivrede, već su počeli da se bave celim ljudskim potrebama sveukupnim na jedan održiv način. Znači ne samo poljoprivredom, nego i upravljanje vodom, pravljenje naselja, pa čak i socijalni odnosi, raspodela dobara. Znači na jedan način koji će biti usklađen sa prirodom i neće ih štetiti, nego i poboljšavati, omogućavati da i dalje napreduju u skladu sa ljudima. Same osnove onoga što su oni koristili su bile, znači, u pionirima organske proizvodnje kao što je bio Masanobu Fukuoka ili u pionirima ranim ekologije su takođe bili Britni ili recimo jedna od bitnih osoba P. Yeomans. On je bio australijski naučnik koji se uglavnom bavio prostornim planiranjem. Oni su služili kao neke osnove na kojima su dalje građena permakultura kao koncepcija. Udruženje je nastalo, znači, pre nekih godinu dana na proleće 2014.
U njemu se u prvom trenutku pre svega okupili ljudi koji su prošli 72-časovne kurseve permakulturnog dizajna. Jer su prepoznali neku potrebu da naprave organizaciju, jedno udruženje koje bi im pomoglo u daljem bavljenju permakulturom i koje bi služilo i kao neka vrsta krovne organizacije ili načina povezivanja lokalnih grupa širom Srbije. I to su dve osnovne funkcije udruženja. Jedna jeste da služi kao jedno tako krovno udruženje gde svi koji imaju neko udruženje lokalnog tipa se mogu prijaviti i dobiti neku pomoć. I kao udruženje koje pre svega širi permakulturu, bavi se organizacijom edukativnih kurseva, promoviše u medijima, evo kao ja trenutno, ili na bilo koji drugi način. Nalazimo se u dvorištu kuće u Kuli, gde smo se ja i moja porodica doselili pre 2 meseca i gde pokušavamo da ostvarimo ideju o pravljenja domaćinstva, permakulturnog domaćinstva. Ja sam Zvonko Oršolić, inženjer sam elektrotehnike. Došao sam u dodir sa permakulturom pre 2 godine na kursu, Permaculture Design kursu. I oko 2 godine sam proučavao o čemu se to radi, učestvovao u osnivanju Udruženja Permakultura Srbije. I do sada je bilo dosta komunikacija sa ljudima oko organizovanja ljudi koje interesuje permakultura, a sada sam ja želeo da istu stvar ostvarim u praksi. Za 2 meseca nije moglo Bog zna koliko da se uradi, tako da ono što ovde možete da vidite jeste rezultat 1,5-mesečnog rada jednog čoveka i povremene aktivnosti drugih ljudi koji su dolazili u pomoć. Sedam godina smo ovde, 6,5. Imali smo nekakve baštice koje su bile pravljene u klasičnom stilu. To moram da priznam, me nije nešto mnogo interesovalo. Ja sam lenji baštovan. I tu sam tragao za nekim jednostavnim rešenjima i ugledao sam u jednom trenutku nekakav stari prilog sa britanske televizije u kojoj žena priča kako je napravila baštu odmah ispred kuće i kako je to zapravo vrlo praktično, pošto može da se bavi baštom kad god prolazi do kuće ili ide od kuće, i to rešenje mi se učinilo kao sjajno. Tako da smo počeli više da istražujemo o tome. Shvatili smo da ljudi zapravo ne prave bašte i leje, nego prave nekakve sisteme za proizvodnju hrane. I kada sam shvatio da je zapravo bašta može da bude nekakav dizajn, nekakvo polje za igru, onda sam onako ušao zdušno u tome. Prvo me naravno interesovao hardware, kako sve to izgleda, a onda smo počeli da se interesujemo i o softveru, o biljkama, više da se interesujemo šta nam zapravo mogu pružiti biljke i kako mi njih da gajimo. I sad mogu da kažem da smo potpuno pelcovani, da smo upućeni skroz na ovaj živi svet koji je oko nas i shvatamo da mi moramo da brinemo o njemu da bi on mogao posle da nam vrati taj plod. I to je isto jedan od bitnih principa permakulture, živeti uz prirodu, a ne protiv nje. Cela ideja je odmah bila privlačna i nekako bliska našim shvatanjima funkcionisanja u prirodi. Tako da smo vrlo lako našli tu zajednički jezik i počeli da polako gradimo sada to po principima permakulture. Dobro, dostigli smo neki nivo, ali ima tu dosta još da se radi i gradi. Svakako je ono najprivlačnije to što u svom domu možemo da imamo hranu koju znamo kako je nastala. Znamo da je došla i tu kreće svoj život nekako od samog početka kako je mi usmeravamo i imamo priliku u stvari da jedemo nešto zdravo, nešto što nam je potpuno poznato
i u sve to uvlačimo i našu decu i to je isto jedno veliko zadovoljstvo kada ih vidimo da oni tu isto funkcionišu, uključuju se u sve ovo i jedu to što sami napravimo. Postoji 3 načina da gledate na permakulturu, da bi se objasnilo šta je to. Jedan način je da gledate kao da je to planirana aktivnost, projektna aktivnost. Znači, to je kao nekakva arhitektura. Vi napravite projekat i onda realizujete taj projekat tako da ostvarite okolinu u koja je od dobrobiti i za vas kada živite u njoj i za vašu porodicu i za zajednicu lokalnu, ljudi oko vas i za državu u kojoj se nalazite. Ako se to masovno radi i za zemlju kao planetu, znači nešto što bi trebalo da bude način koji je drugačiji od ovoga što bi bilo, što se danas populariše kao način života, gde praktično komercijalne firme svojim profitom su motivisane da definišu kako treba živeti. Permakultura se više zasniva na tradiciji, na pozitivnim znanjima o tome kako treba živeti, šta je zdravo, šta je zdravo za nas, za našu okolinu. I u praksi se pokazuje da je to način od koga ljudi imaju velike koristi. Drugi način gledanja na permakulturu jeste da gledate da je to način života, da ljudi jednostavno promene svoje navike da bi živjeli na neki način koji bi njima omogućio da žive zdravije, bolje i da zajednici bude bolje. Ovo je isto jedan sistem koji mora da funkcioniše, možda je praktičan više u tom smislu što je tu podred kuće i što možemo sami da ga organizujemo, a ono što je bilo ranije jeste nešto što nam je praktično servirano uz život koji smo vodili u gradu i nekako kad smo počeli da vodimo računa i shvatamo šta u stvari koristimo i konzumiramo, ovaj način je nešto što nas je što nas je prilično izvuklo iz tog kruga, jer koji nas na neki način zabrinjava i zastrašuje. Ja sam prva generacija u mojoj porodici koja je rođena u gradu i odrasla u gradu. Moj otac je rođen na selu i preselio se u grad. Ja bih rekao da je za tu 1,5 generaciju izgubljeno stotine godina znanja i veština koje su moji sticali da bi mogli da žive uz prirodu i od prirode. U jednom trenutku sam shvatio da svo moje profesionalno znanje zavisi od toga da li ima struje ili nema struje. Kada nema struje, ja ne znam šta da radim. I shvatio sam da je to prilično neprirodno i to je situacija koja me nekako egzistencijalno uznemiravala i zapravo sam zadao sebi zadatak da osvojim gomilu nekih drugih veština i znanja koje bi mi omogućile da mogu da živim na zemlji. I kao zadatak sebi sam zadao i da sva ta znanja prenesem na sopstvenu decu. Šta znam, od onoga što možete da vidite jeste uglavnom to da ima dosta slame, recimo. Znači, slama je tu iz više razloga. Jedan razlog je da stvori takve uslove da prvo slama će zadržati vlagu kada padne kiša, neće ta voda nigde otići. Drugo, slama će sprečiti da voda ispari iz zemlje kada je suša. Treće, slama se raspada i pretvara se u organsku materiju i obogaćuje zemlju i svi ti organizmi koji žive u zemlji imaju koristi od toga što su zaštićeni od direktnih uticaja sunca, vetra, kiše,
na neki način sa slamom. Osim toga, kada imate slamu na zemlji, onda ne gazite po blatu, nego gazite kao po nekakvom tepihu, tako da permanentno imate dobre uslove za obilazak tog svog zemljišta na kome nešto radite. Ovo je jedna leja koja se zove Hugelbed ili Hugelkultur, kultura brda. Pravi se tako što se iskopa jedan kanal, to je kanal dimenzija 2:1, dubine nekih 30 cm. U njega smo stavili dosta starog i trulog drveća i onda vratili zemlju. Ideja je da zapravo napravimo leju koja sama sebe održava sigurno 1, 2 do 3 godine. Unutar toga drvo skuplja vodu kao jedan akumulator vode, bukvalno se trulo drvo ponaša kao sunđer u kojoj se natopi voda, tako da ne moramo mnogo da zalivamo biljke koje ovde zasadimo i s druge strane to drvo polako truli, tako da biljke dobijaju tokom dugog perioda hranjivo koje im je potrebno. Praktično sav rasad je moje delo, jeli? Seme koje se koristi je uglavnom organsko seme, znači kupljena su pakovanja organskog semena ili sam dobio seme od nekih proizvođača koji su biodinamički proizvođači poput Vivijana iz Jalovika. Ima nešto i semena koje je kupljeno iz komercijalno pakovanje, ne tretirano. Ovo je prostor u kome smo 3 godine. Tu je bilo dosta tako nekih radova ranije. Sada je trenutno ovo dvorište u stanju u kakvom se normalno nalazi permakulturna bašta u proleće. Znači sve je pokriveno sa slamom manje više i zaštićena je zemlja od smrzavanja, tako da u proleće nije potrebno raskopavati ništa posebno. Ovde su neke leje, skinuta je slama sa njim, treba da posadimo paradajz. Ali uglavnom možete vidjeti da je tu sve živo izmešano. Dosta biljaka je ostavljeno da naprave seme. Ovde su zemljani radovi najveći rađeni do sada, betonska potpora i naneta je zemlja ovde i napravljena je potpora ovde drvena, pa opet zemlja nabačena ovde i onda slama nabačena da spreči odronjavanje brega. Tako da u principu ovo je bila nekorisna zemlja, ali je naneta zemlja i sada je to dodatak ovde od, nekih 20 kvadratnih metara. U principu ideja je da svuda ima nekih spremišta sa vodom i da onda možete lako to da zalijete. Ovde ispod kajsije je jedan princip koji je uobičajeno da se primenjuje u permakulturi, to je princip gildova. To je grupa bilja koje združeno dobro funkcionišu. Prvo, preslikavamo isto nekakvu situaciju iz prirode gde ispod drveća ne raste perfektni travnjak, nego gomila nekakvih biljaka, onda se trudimo da biljke koje ćemo zasaditi imaju svaka svoju funkciju u ovom sistemu. Ako kažemo da je kajsija osnovna biljka u sistemu, onda dodajemo nešto što može da pomogne kajsiji da bude što zdravija i što je bogatija. Uveli smo goji, koji treba da nam da plod,
a ujedno je i biljka azotofiksator, tako da puni zemlju azotom. Na njemu se nalaze bakterije koje prevode azot iz vazduha u oblik koji je dostupan biljkama i znači vraćaju zemlju. Zasadili smo belog luka i crnog luka. Beli luk, kao što sam pomenuo, ima antibiotsko i zaštitno svojstvo. Zasadili smo jagode koji treba da se razbokore i zapravo izmalčiraju čitav ovaj deo i ne dozvole biljkama koje ne želimo ovde da rastu. Zasadili smo ren koji takođe ima nekakvo zaštitno sredstvo, za zaštitnu funkciju za čitav sistem. Koren rena se spušta dublje od korenja drveća i zapravo ne takmiči se s njim za hranljive materije. Ali pustili smo isto tako bokvicu koja je samonikla da raste tu, jer nam je korisna i lepa. Zasadili smo neke vrste žalfije koje takođe treba da podstaknu neke metaboličke imune sisteme u samom drvetu, zato što ispušta jedan enzim koji to pokreće u drveću. I zasadili smo gavez. Gavez je veoma lekovita biljka i to je biljka koja ima jako dubok koren, negde 7 do 8 metara, i koren se spušta skroz duboko sve do matične stene. Tu kupi hranljive materije do kojih drvo ne može da stigne i u jednom trenutku mi zapravo sečemo taj gavez i stavljamo pored da istruli i onda sve te hranljive materije pružamo biljci da uzme svojim korenjem. I pošto ima prostora, ovde smo zasadili i jednu jostu koja ne zahtjeva neke specijalne uslove, želeći da što bolje iskoristimo ovaj mali prostor za što više biljaka. Trudimo se, znači, da ovu zemlju koja je prilično jalova, ovde glina preovladava u zemlji, obogatimo sa kompostom koji sami pravimo, ali isto tako koristimo i domaće životinje, u ovom slučaju koke, da nam pomognu u tom poslu. Tako da smo napravili jedan sistem u kom smo povezali ispust za koke sa komposterom. Tu bacamo kuhinske otpadke, bacamo slamu i seno i koke, tražeći hranu, prevrću kandžama, prevrću taj otpad i ubrzavaju njegov raspad. Tako da ne moramo zapravo sve sami da radimo i često se u permakulturi domaće životinje koriste zapravo kao pomagači u radu. Isto tako nemamo ograđeni kokošinjac iz prostog razloga što stalno pomeramo tu neku pašu za koke, stavljamo ispod drveća, naročito u jesenjem periodu, tako da mi ne okopavamo oko drveća, već to rade koke umesto nas. Pa u principu težnja je da niti kupujete stvari koje se bacaju, niti da proizvodite nešto što bi se bacalo. Sad, ako već kupujete nešto, onda je ideja da to iskoristite. Plastične boce, recimo, možete koristiti kao kontejnere za zalivanje, tako što ukopate plastične boce, pa onda sipate vodu u te kontejnere. To bi bila neka imitacija sistema kap po kap. Sa svime što imate, u principu, prvo razmislite da li može to za nešto da se iskoristi, pa tek ako ne znate ništa zašto biste ga iskoristili, onda to može da bude tretirano kao đubre. Ubrzo smo shvatili da ukoliko ćemo ozbiljno da se bavimo baštovanstvom, to ne možemo da radimo bez rasada i da taj rasad zapravo moramo sami da proizvedemo i da nam je za to potreban staklenik. Imali smo sreće da u obližnjoj osnovnoj kameničkoj školi, u tu školu nam idu deca,
tokom zime menjaju prozore i zamenjuju ovu staru drvenariju sa novom PVC stolarijom. Njima su ovi prozori bili zapravo balast i đubre. Pitali smo da li možemo da ih pokupimo, dozvolili su nam, tako da smo pokupili zapravo veliku količinu prozora u nameri da napravimo jedan veliki plastenik. I onda kada smo shvatili da to nećemo biti u mogućnosti ove godine, onda smo razmišljali kako da najbolje iskoristimo situaciju u kojoj se nalazimo. Shvatili smo da ćemo da napravimo gomilu malih staklenika i u njima da proizvedemo rasad. Pa jedno od osnovnih principa permakulture jeste da je to način razmišljanja na neki način. Znači da ide dalje od toga da je to samo set nekih pravila kako ćemo mi sad baštu, da ćemo da stavimo 30 centima komposta, 10 centima neke slame ili ne. To je više princip i način razmišljanja koji kaže da nije bitna srazmera. Svaki problem ima svoje rešenje i nebitno je da li sada pričamo o jednom terasi od nekoliko sekcija ili pričamo o jednom imanju od 10 hektara. Isti principi važi u jednom i u drugom slučaju. Tako da se uvek potencira to da mi, iako smo u urbanoj sredini, nju jako dobro možemo iskoristiti. Izračunali smo da na ovom placu koji imamo od 1200 kvadrata mi možemo da proizvedemo negde oko 60% naših potreba u hrani tokom godinu dana. I to je nešto što pokušavamo ovde da uradimo. Ja to doživljavam kao vrlo ozbiljno privređivanje. Hrana koju proizvodimo je zdrava, nije ničim tretirana, ukusna je, dostupna je deci kada prolaze i idu u školu svaki dan. I mislim da je to najbolji oblik roditeljstva koji možemo u ovom trenutku da im ponudimo. Oni se uključuju sa nama u poslove, u obliku ko mogu, pošto su još uvek mali i sad već ulaze polako u neke godine gde imaju neka druga interesovanja, ali su zapravo dobro prihvatili sve ovo. Raduje ih kad sami uđu u baštu i naberu salate za večeru ili za doručak ili za ručak i uključuju se sa nama u ove poslove sađenja i brige oko biljaka, tako da smo mi zapravo jako zadovoljni što oni od malena uče ovaj život i ova znanja. Ne znamo gde će ih život odvesti, ali će imati u sebi klicu onog pravog znanja koje im je potrebno, ja mislim, da budu sretni u životu. To bi bio neki ideal, znači da budemo na tom imanju u skladu sa prirodom i da budemo dovoljni sami sebi. Znači da se oslonimo na to da sami proizvodimo struju, sami proizvodimo sebi toplotu kada je potrebna, da ne zavisimo od ostatka sveta i da ne teramo ovu planetu u propast na jedan način.